pada kiša, a da li će tako biti ceo dan i kako možemo uopšte da očekujemo temperature u narednim danima? Pitamo našu Tamaru Bojić, da li je ona već uspela da nađe neko sklonište s obzirom da se nalazi na otvorenom na najlon pijaci. Tamara, kakvo je ovo jutro? Jesi li uspela da se skloniš od kiše? Ines, mi smo uspeli da se sklonimo od kiša. Ovo jutro jeste kišovito u gotovo celoj zemlji. Ima i oblaka, poregde, ima i magli i sumoglice, tako da apelujemo na vozače da budu oprezni kada sedaju za volan. Kiša će danas popodne preći u susnežicu i sneg zbog zahlađenja koje stiže sa severozapada Evrope. Najviše dnevna temperatura u Vojvodini će biti 8 stepeni, a ponegde u Srbiji i 10. Evo što meteorolozi najavljaju za naredne dane. Sutra hladnije sa snegom u centralnim i južnim predelima, dok će na severu biti suvo uz povremene sunčane intervale. U nedelju još hladnije uz sneg i pojačan vetar. Početkom iduće sedmice temperatura ispod nule uz povremene snežne padavine. Od srede blagi porast temperature. Ovo jutro nije tako hladno, prijatelj napolju, eto sve što pada kiša, oko 4 stepeni izmereno u Vojvodini i ovo jutro će biti toplije nego što se očekuje popodne i uveće. Temperatura će pasti večeras i za 10 stepeni, tako da budete spremni i na velike temperaturne razlike. Ines, toliko od mene za sada, vidimo se ponovo malo kasnije. Hvala ti Tamara, spremni smo, moramo biti spremni, šta da radimo, ipak je zima i po kalendaru.